Prolazak u Zoru jedini je način da se dobije broj sa kojim može da se dođe do šaltera, tvrdi nekoliko desetina ljudi koji su satima čekali u redu ispred zgrade Niškog republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Kako ste predali za knjižicu? 25.11. Predali? Predao. Ste dolazili da pitate kad će? Pa je, sam. Šta kažu? Pa još nisam na red. Ma predao sam oko 5. novembra. Dolazio sam mora 10 puta do sada. I tek sad je stigla. Ali ovo stvarno je sramota, se čeka ovoliko. Od 5 sati jutro čeka. Zelo sam broj. Čusao sam broj 240. Prvi put ja sad znam sve kancelarije na pamet koje su. Ja sam ovdje sad kao njihov službenik. Međutim, iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje kažu da su angažovali sve raspoložive kapacitete i da očekuju da se u naredna 2 meseca izrade sve kartice. Oni su apelovali na građane da do tada koriste elektronski servis za proveru statusa izrade zdravstvenih kartica. Na današnji dan od 6.823.000 naših osiguranih lica elektronsku karticu je dobilo 4.600.000. Klikom na dugme, na link gde piše proverite, ukucavanjem svog LBO broja možete da se informišete da li je vaša kartica proizvedena i tek tada da odete u ispostavu. Na izgled vrlo korisno, ali za stariju populaciju očigledno prilično komplikovano. Znate da možete elektronskim putem to da proverite, da ne dolazite? Nemam pojma, ja ne umem da koristim internet. To ću da iskoristim, samo unuka da pozovem da bi me on prijavio. Ništa više neću ovako uopšte da čekam. Znači, sin da uđe na sajtu PIA i možda proveri da ne dolazite. Vas? Da li uz pomoć sina ili unuka, provera statusa izrade kartice sada se meri jednim klikom na sajtu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. U svakom slučaju, preostaje još 2 meseca strpljenja.